Dok sam pregledala ovaj udžbenik za osmicu, evo rešila sam da vam snimim još neke dodatne stvari za x, y prevuci koje će vam verovatno biti korisne kako bismo olakšali ceo proces. Ono što sam prvo primijetila da vas zbuni jeste ova bela traka gore. Dakle, ova traka nije bela traka, to je, sad ću vam pokazati. Dakle, ukoliko samo stavite ovaj model, to nije dovoljno, to nije bela traka. Belu traku dobijamo tako što moramo promeniti ovaj stil pitanja. Dakle, nama sada stoji ovaj koji jeste zapravo XY prevuci, ali ukoliko želimo XY prevuci sa belom trakom koja izgleda ovako kao na ovom modelu ovde, dakle, biramo ovaj model. Iako ovde stoji upiši, ovaj model se bira i za XY prevuci. To je prvo što želim da vam pokažem. Kada to izaberemo, kada to uradimo, biramo sačuvaj i sada ću vam pokazati kako izgleda finalno. Uglavnom, ova bela traka ide na sva pitanja XY, pošto je to neki novi dizajn, tako da gotovo uvek možete stavljati ovaj stil. Sem u nekim posebnim prilikama kada je baš do dizajna tako da mora onaj prvi model. I vidite sada ova traka izgleda ovako. Druga stvar koju sam primetila jeste kada, dakle, vi ste stavili sve ove elemente koji su potrebni, ali mi kada biramo da vidimo rešenja, to izgleda ovako i to naravno nije dobro. Svi ovi elementi moraju da budu tolike veličine da odgovaraju ovom polju i to menjamo na ovaj način. Ja ću vam pokazati kako ja to radim, pošto su elementi već ubačeni i stavljeni na mesto, dakle nama se prikazuje automatski ova krajnja pozicija, mi izaberemo nju i izaberemo ovaj element i sada, pošto je on već na svojoj krajnjoj poziciji, određujemo njegovu veličinu. Dakle, moramo ga dosta povećati, evo. I onda on odgovara polju na koje je stavljen. Biramo uvek opciju sačuvaj. Ono što možemo da uradimo, što nam donekle olakšava, jeste da ako smo dobili veličinu koja nam odgovara na ovom elementu, da ga samo prepišemo na ovom drugom. Dakle, vidimo da je ovde 21,8. Sačuvamo. To možete negdje zapisati sa strane pa onda samo prepisivati, to vam je lakše, ali ja sad nemam svesku ovde kod sebe. I kopiramo i ovu dužinu. I dobijamo dva elementa koja sada odgovaraju ovom polju. Ono što ja sad vidim ovde, što vama verovatno nije vidljivo, jeste da je ovaj element malo udesno pomeren. Tako da ću ja onda pomeriti taj element. Dakle, gledamo i ja onda uvek pomerim za ceo jedan unazad i onda gledam da ga stavim tako da odgovara, stavit ćemo eto 7 i sada nema onog belog i tačka se lepo vidi. Tako da sada su elementi onako kako treba da izgledaju finalno. Kada to završimo, mi vraćamo na početnu poziciju. Dakle, ovo nam sad stoji ovde i vidimo da je to sada primaknuto i da nam ne odgovara. Biramo ponovo ovaj element rotor i pomerimo ga ulevo. Biramo i stator i njega pomerimo. I sada, mi imamo ovde još dva dodatna elementa koji nisu tačni odgovori, to je koji su netačni odgovori. Njih ne možemo ostaviti u ovim dimenzijama jer prosto ne izgleda lepo u zadatku. Tako da za njih koristimo iste dimenzije koje smo koristili za ova dva elementa. Ja uvek uradim tako što kopiram i onda obavezno morate da sačuvate. Idem na rotor i kopiram i tu. Onda isto to uradim za dužinu. Izaberem stator. Sačuvam, izaberem rotor, kopiram i sad smo dobili 4 elementa koja su iste veličine.
s tim da su dva tačna i imaju svoje krajnje pozicije i dva netačna koja, imaju samo jednu poziciju. To sam videla da niste grešili. I samo uvek imajte u vidu da mi ovde uvek menjamo početnu poziciju, to možda ni ne moram da naglašavam. I procenite kako to izgleda. I evo. Dobili smo 4 elementa istih veličina, vizualno to lepo izgleda, podesili smo početne i krajnje pozicije i to bi bilo to. Ono što sam još primetila jeste da kada stavljamo ove elemente ovako u red, bitno je čisto zbog vizualnog momenta da oni budu u ravni. Ono što je najlakši način da to uradite jeste da, dakle, ako ste zadovoljni pozicijom ovog rotora i želite da vam svi ostali elementi budu u ravni sa njim, kopirate ovu početnu poziciju Y, birate onda drugi elemente, stator i kopirate ovde. I kopirate u svaki, tako da svaki ima istu početnu poziciju Y. I sada su oni u ravni. To je to što sam želela da vam pokažem još od stvari vezanih za kreiranje XY. Nadam se da će vam ovo olakšati.